Apprenons le cha-cha-cha. Le cha-cha-cha. Le cha-cha-cha. Pozdrav moje drage dame. Otvaramo još jedan paket danas. Jako sam srećna i radujem se. I baš sam zadovoljna ovim proizvodima koji su mi stigli. Pre svega naručila sam ove, ne znam da li ste vidjeli u katalogu, ove mat nove, ove ruževe, ultra color, ali mat. Znači, naručila sam sve ove boje, osim ove dve neke žmrljave, to se me i ne sviđa, nije moj fazon. Znači, ajde ovako, prvo ćemo ovako. Naručila sam, znači, ovaj Pur Bianca, blush, da se kažem nijansa. Scent. Piše ovdje, kaže, ribizla, ruža i sušeno voće. Jako je lep i osvežavajuć, ali to je toaletna voda, znači to nije parfem. Evo kako izgleda ovaj kutija. Znači, Pur Blanca. Zašto joj kažem Bianca? Blanca. Bianca baš lepo ime. E, dobro, okej. Naručila sam, znači, cvikere. I to sam naručila... dvoje cvikera, ali jedne nisu po moje meri. Zašto? Zato što ja imam krive uši, znači moje uši nisu jednake i onda kada kupim cvikere koje nisu ovako veće, znači da mi prikrivaju obrve, onda mi bukvalno ovako ide, evo ovako. Znači, bukvalno jedna obrva mi viri. I te sam dala leci, njoj se sviđaju, ali ona ih je sad uzela i nemam ih kod sebe da vam pokažem. Snimit ću naknadno, to ću staviti ovdje u video. A ovo su druge, znači koje sam sebi, koje su mi dobre, jel? Pa nisam ih ni... Čekaj, treba mi sad... Imamo ovdje neki nož, evo ga. Da skinemo ovo čudo, plastično. Evo ih, fantastične su. Znači, sviđa mi se što obično ja, znači kad kupujem sebi cvikere, gledam da bude ovo sa strane široko. Kao ove moje stare, sad ću vam pokazati. Znači, ovo su moje stare. I ja uvijek gledam da ovo bude što šire. Ne znam, to mi se nekako dopada. Ali ovdje to nije slučaj i bila sam ono kao skeptična kako će mi stojati, ali stoje mi fantastično i jako mi se sviđaju. Znači, totalno su. Ono što mi se ultra sviđa kod njih jeste da imaju tako nekako čudan oblik. Ove, recimo, stare su ovako nekako idu. Ove ne, ove su baš onako pljosnate, ali idu ovdje malo u širinu ovaj del. Znači, to mi se baš sviđa. I sviđa mi se to što je sve nekako onako na veselo, žuto, brown. Kako se to kaže, ovaj lenses. Znači, na boju. To mi se sviđa. A ove, da, ove su mi, baš mi je žao što mi nisu dobre. Te što sam dala lece, to što sam kupila baš neke vintage faze, onako ide skroz na, kao cat eye. To mi se baš svidjelo, ali... jako su uzane. Tako da, od toga ništa. E, to ću vam pokazati, znači, kasnije. Dalje, uzela sam parfem Rare Pearls. E, ja sam ovaj parfem, znači, probala sam sve ove note koje su izdali. Ovo je drvo ruža, znači, tako su rekli. I mogu vam reći, znači, od svih tih, ove mi je do sad najbolje. Definitivno. Imala sam one kao baš Pearls, imala sam Gold, i imam još uvijek kao diamonds. Znači, ali ovo je nekako, nije baš moj fazon, onako dosta je hladan je, onako, ne znam, nekako oštar miris. Ovo je baš fino, onako topa, ovo mi se najviše će. Ja volim te tako ženstvene, to obožam. Predivanje. Tako da ovo je stvarno, znači, ko voli onako prave, onako ženstveni, miris, ovo je super varijanta. Eto, to sam poručila dalje. Poručila sam... E,
ovo je sad tu sve raštrkala na sve strane. Ovo sam poručila ovoj Leci, pošto sam, ja imam isto ovako, probala sam je i fantastična je. Znači, kristalne turpije za svakog, znači ko voli da gaji svoje noktaše, znači preporučujem prava stvar. Kad smo već kod noktiju, poručila sam, evo ga, Gel Strength Base Coat, o tome sam vam pričala i ranije. Znači, poručila sam ta tri, pošto ono, ga bukvalno jedem, koliko ga koristim često. To je prava stvar, znači gel koji, znači možeš i od gore i i kao base coat. I poručila sam, ovo je nešto novo. Ovo je znači Platinum Top Coat. Ovako, nisam ga znači još probala, ali deluje mi jako tečno, nemam pojma kako će to da izgleda, da funkcioniše i ne znam koliko se vidi sad na kameri, ali onako ima kao neki sedefasti sjaj u sebi. Tako da, vidjet ćemo. Znači, Top Coat, to je ono što ide od gore na vaš dizajn. I dalje, poručila sam, znači, dva ova kreona za oči, Always On Point. Vi znate da ja obožavam isključivo, znači koristim samo one Super Shock od Avona, oni su stvarno mekani, predivni, jeste da se brzo troše, baš zato što su mekani, ali jednostavno ne volim da kidam tu kožu u kočiju, to mi je ono, volim da to sve lijepo glatko ide. Poručila sam ova dva, poručila sam Molten Emerald i ovo je Molten Plum. Znači, evo ovako izgledaju. Evo ga. E sad svočao ću vam samo ovako na ruci. Poručila sam ih zato što, ne znam, dosadile su mi ove moje obrve ovako brown. Pa sam htjela da probam ovu tamno zelenu boju i ljubičastu boju. Znam da zvuči blesavo, ali ja jesam blesava, tako da je to prava stvar. Evo ovako. Ne znam koliko će sad, ajde, pustiraj. Evo ga. Znači, ovo je Molten, ovo je Purple i ovo je ova Emerald. Jako su ove, baš su dobre. Mogu reći da je ova, znači, Emerald mnogo, mnogo, znatno mekša nego ova Purple. U stvari, kako se zove? Plum. Molten Plum. Znači, ova je mnogo oštrija i suvlja, a ova je baš masna, što me baš čudi za ove Always On Point, oni su baš dosta ovako suvi kreoni. Eto, to sam poručila da se malo igram sa obrvama. E sad, znači, poručila sam Ultra Color Rich Absolute. Znači, jedan jedini sam poručila i to sam poželjala ja su Pink Renewal. E sad, to, ne znam, to je uvijek rizik, jel da li šta. Nemam pojma kako će ova nijansa, ja obično, znači, pink to slabo, ali zavisi. Znači, meni, pošto je moja koža ima taj neki maslinasti underton, znači dosta je onako žućkasta, nisam ono kao bleda. I onda sve, recimo čak i pink boje koje ono možda i nisu za mene, su okej ako imaju u sebi taj neki top, ton, kako kažem, tu neku toplu nijansu, tako da od toga zavisi da li će dobro biti na meni ili ne. Dalje, šta je ovo, da, Perfect Kiss, znači ove ruže, o bože, još jedan ovdje mi je ostao, imam ga trenutno na sebi, znači ova četiri sam poručila, nijansa Loving Lilac, Caressing Coral, Fuchsia Flirt i Berry Smooch. Evo je Berry Smooch, trenutno imam na sebi i fantastična je boja. Jako mi se sviđa, jako, jako ultra. Znači, totalno je neka šljiva, ali ide skroz na neku toplu ljubičastu nijansu. Baš je sviđa mi se, jako je čudna nijansa. To, ova druga je slična, ali više onako na sedef. Isto je kao neki plam, ali više je na sedef ide. Stvari da bi ovo, ja možda bolje trebalo sad da ja vama tu lijepo sve svočujem, pa da.
Zaboravila sam. Zaboravila sam. Ovo je ova koralna. Pogledajte kako je vesela. Predivna je. E, ovo sam naručila, ovo je fušija Flirt. E, ovo sam naručila, znači ovo je moja stara omiljena nijansa koju sam, koju mi je Leti maznala i sad sam naručila sebi ponovo, pošto obožam, ova mi je, prošlo celo leto sam nosila, znači ovu nijansu, baš mi je draga srcu. Ok, znači evo ja sam se sad ovde isvočovala i šarala da vidite kako je, znači prva nijansa je Pink Renewal, to je ovaj ultra color koji sam vam pokazala i on je ovde, znači ovo je ta nijansa, znači ovako izgleda, znači jedna prljava pink, ali totalno baš jednako prava prljava pink, nije ošto ona hladna, nema u sebi sedefa, ništa, samo jednostavno onako i baš je moisturizing, onako vlažna je dosta, onako vlaži usne i sviđa mi se totalno ova formula. Imam još ovih ružava pa baš ću napraviti jedan review ove kolekcije. To je znači ovaj. E sad dalje ovako, redom. Jesam ja to dobro ovde? Jesam. Znači prva nijansa, da, ovo je ovaj, znači ovo su ovi Perfect Kiss. Prva nijansa, ova koralna, se zove Caressing Coral, znači to je ova ovde. Evo ga, ova nijansa. To je to. Onda ide nijansa Loving Lilac. To je ova druga. Nadam se da dobro vidite. Znači ova druga. Znači ova prva je prava koralna nijansa. Ova druga je onako kao neki mauve ili tako nešto. Ne znam. Ne mogu da odlučim. Onako dosta je tamna, a opet je dosta i providna. Nema onako jak pigment. To je ova druga. Onda ide Berry Smooch. Znači to je ova što sam ja imala na sebi. Koja je, znači, oduševila me skroz. Baš onako jedna trula višnja, ali više ide onako na toplo. Više ima u sebi crvene. Znači to je ova. I ova zadnja je, znači, moja omiljena. Fuchsia Flirt. Koju sam furala cijelog prošlog leta. To je ova. Nešto mi ovde na kameri ispada narandžasto. Nije, ovo je baš prava, onako ciklama. I ono što mogu da kažem o ovim Perfect Kiss ružima jeste da su jako, znači onako baš su pigmentovani, jako su vlažni i usne vam budu, nema onako onih grumuljica, komada i ne znam nija čega, baš onako, naravno ako negujete svoje usne, ako su već prethodno zdrave, da tako kažem, onda će super onako kliziti ta formula po vašim usnama i baš, stvarno, superiška su ovi. E dobro, znači ono što je sledeće, što sam naručila sledeće, jesu ovi matte ružavi. Ovo je novina i ovo je sad, znači novo za mene, nemam pojma kakvi su još uvek, znači ovo ću morati da isprobam. Ali znači ovo je isto taj ultra color, ali evo recimo, ovo su oni ranije što sam naručila. I sad vidi se već razlika po pakovi, znači ovo je skroz urađeno kao ovo, a ono što piše urađeno je mat. Ju, pada sve živo. I sviđa mi se to što je, znači cijelo ovo pakovanje je urađeno mat. Znači ovaj stik, bullet stik, kako da kažem, je isto mat. I ono što sam primetila kod ovog pakovanja jeste da kada zatvaram, baš zbog ovog što je ovo ovako mat, mnogo se bolje zatvori, znači teže se, baš onako treba se potrudiš da ga iščupaš. To je ono što mi je super i interesantno mi je to što je to tako urađeno mat, u suprotnosti sa ovim regularnim, i da vidimo sad kakve su nijanse. Ok, znači ovo su nijanse, ovako izgledaju nijanse koje sam naručila i fantastično izgledaju, moram vam priznati, ovako kad ih sve lijepo poređam, ono, znači, prelepe su. Ova crvena je fantastična, znači ova mislim da će mi se najviše svidjeti, ova neka tamno crvena višnja, nemam bojma boja. Ova je isto fantastična, ova je fantastična. E, ove četiri boje su malo onako, što se mene tiče, prigušenije varijante, ali sam bila radoznala da ih isprobam, pošto
osjećam. Mislim, meni je u suštini bitno da su tople nijansa. To je ono što je meni bitno. Znači da nije hlada nijansa i onda uvijek mogu da je uklopim. E, ajde sad da krenemo recimo od ove. Evo, pogledajte kako izgleda. Znači, ovom pakovanju. Ovo je nijansa... Znači, sve su ovaj mat. To im je prvo ime uvijek. Samo se menja ovo dole. Piše mat grape. Znači, evo, možemo to ovako ovdje. Jo, fantastična je, fantastična. Pogledajte. Ju, kako se vidi, tačno se vidi da je mat. Fantastična je. Ima dosta u sebi kao neka cigla boja, dosta brown, dosta i ljubičaste, ali sve je onako na top, znači crveni undertone totalno. Ove, ni trunke hladnoće. Ovo je, znači, mat fušija. I izgleda ovako. Ju, što je svetla na kameri. Jako je svetla, nije ovako svetla zapravo. Znači, mnogo je tamnija. A to ovo svetlo, znači, ne mogu jednostavno. Ju, kako su dobre mat. A, baš su dobre. U, mnogo mi se sviđa. Evo, pogledajte kako izgleda. Znači, ovo je fušija. Ne znam da li znate, ali sad je baš u trendu, znači, da ovaj... U trendu su ove mate. U stvari prvo ću ovo. Boje. Znači, ovo gledajte. Ovo je mat Merlo. E, da vidimo ovo. Uuu, fantastično. Sve su moje boje, ja. Predivne. Ne znam zašto, ali sve deluje mnogo svetlije nego što jeste. Ove su dosta tamne. Ove nijanse, mnogo je tamnije nego što izgleda. Dobro. Ovo je mat Peach. Znači, izgleda ovako. I da idemo u bojicu. Ovo je baš onako peach, ali prljavo, prljavo, prljavo. Ove, mnogo je tamnije nego što izgleda. Ne znam zašto, ali... Ovo je mat melon. Ovo je nešto tamnije od ove malo pre. Da vidim. Aha, ovdje ima više roze u ovoj melon. Da se vidi. Evo da, to je ova. I idemo dalje. Znači, ovo je mat Blossom. I ovo mi je, pogledajte. Ova me je hipnotisala, znači kad sam je vidjela. Ajde, ajde, fokusiraj. Ove. Evo, to je ono što sam rekla, znači pink. Ja ranije, ma nema šanse da bi ja kupovala pink, ali sad sam u posljednje vrijeme malo sam se ovako kao ove, ohrabrila. Jer sam shvatila da je ono što mi je bitno jeste da je, evo, ovo je prava prljava pink, prava, znači. Evo ga. Jer sam shvatila da ono što mi je bitno jeste da u stvari, da bude topla nijansa, jel? To je ono što je meni bitno. Da sad dalje pink, može biti pink. Znači, ovo je mat mauve. Evo ga. I ona izgleda ovako. E, nisam vam pokazala to kako izgleda. Znači, to je to. E, znači, to su nijanse koje sam uzela. Evo, još jednom da vam pokažem ovako. Kako izgleda. Nadam se da se vidi dobro. Ove, ne znam, znači, kakve su, još ću, moram da se igram sa njima, pa ću vam ove javiti. Kakve su, e, pa nisam ovu. Pa najlepšu vam nisam pokazala. Ovo je mat Ruby. Oh my god, kako je... Ok, znači ne znam gdje je stalo i šta, prepuna mi je bila kartica, tako sam morala sad prvo da izbrišem nešto i izeš ga. Ove, nadam se da se sve usnimilo. Ove, ovo sam zaboravila da vam pokažem, a to je mat Ruby. Znači, izgleda ovako i žao mi što prikazuje sve svetlije, why, oh why. Znači, ovo je totalno tamna, ono... Vino boja, ne znam kako da vam objasnim. Ali dobro, šta sad? Evo ovako izgleda. Znači, ovo je, to je to. Znači, morat ću još da se igram sa njima, da bi mogla da vam kažem kakve su zapravo, kakva je ova formula, pošto su ovo nove. Znači, nisu kao ove obične, ove ultra color. I ove, i to je to. Znači, to bi bilo sve što sam naručila. Ljubim vas puno i vidimo se uskoro. Ćao!